Ovo je uzvratna poseta koju je KRIB, najveće udruženje poslodavaca u Bugarskoj, koje zastupa članice koje izvoze 3/4 izvoza iz Bugarske, više od 800.000 upošljenih, imaju 12.500 kompanija koje su im članovi. Oni su sad danas u posetu Pirotu. Obišli smo sve proizvode, najvažnije proizvode kapacitete u slobodnoj zoni, obišli su fabriku obuće i proizvodnju obuće, obišli su i Reali kompaniju koja radi u granicama zone, D-Company, i sada će biti biznis sastanak sa generalnim direktorima najjače firme koje posluju u Pirotu. Tako da, veliko su nam očekivanje zbog toga što je to veoma ozbiljno udruženje. Već su pokazali interesovanje za proizvode koje radi Tigar AD u dve oblasti, zato što je potpredsednik KRIB-a, gospodin koji je Velkov, koji je ovde, predvodi delegaciju, u isto vreme vlasnik i 10 rudnika. A oni, i više od 4000 rudara radi kod njega, a oni troše rudarske šizme kakve pravi obuća. Tako da evo već imamo i konkretne stvari koje možemo da kažemo, da se on veoma zainteresovao za našu proizvodnju. U isto vreme i tehnička guma će ponuditi u njegovim rudnicima reparaciju traka. Imat ćemo zaključke, verovatno danas, da se dogovorimo kakva će biti naša saradnja, a sve ćemo to kronisati potpisivanjem jednog ugovora o saradnji, jednog memoranduma, i veoma smo ponosni da jedna mlada komora, kakva je ugovorna okružna privredna komora Pirot, može da potpiše ugovor takve sadržine sa jednom od najjačih udruženja poslodavaca u Bugarskoj.